kratko i jasno. Ovo je najbolji čokoladni puding koji ćete ikada jesti. Zahvalit ćete mi se kasnije. Idemo na pripremu. Prvo nam treba čokolada za kuvanje, iseckana. Prebacimo je u posudu. Sada žumanca, u koje dodajemo šećer i izmutimo dok jaja ne dobiju svetlo žutu boju. Na srednje tihoj vatri dodajemo mleko i neutralnu pavlaku. Promešamo i ostavimo da se zagreje. Čim vidimo prve balončiće, zahvatimo malo tečnosti i sipamo u naša žumanca. Promešamo i sada smo spremni da sipamo i ostatak. Lepo izmutimo. I vreme je da vratimo smesu nazad na srednje tihu vatru. Mešamo od 2 do 3 minuta dok smesa ne dobije malo na gustini. Baš ovako. Spremna je. Sada je kroz cediljku sipamo u našu posudu sa čokoladom i tako smo izbegli grudvice. Ostavimo 3 minuta da se čokolada otopi. Dok čekamo, zapratite kanal i bit ćete uvek u toku sa top receptima. Ok, sada je vreme da promašamo. Vidimo kako se čokolada postepeno topi i postaje glatka i prelepa. Dodamo malo vanile, kašiku putera i izmutimo dok se puter ne otopi. Pripremimo činice ili u mom slučaju teglice i sipamo našu smesu. Zatvorimo ih ili prekrijemo folijom i idu u frižider na minimum 4 sata. Znam, zvuči predugo, ali verujte mi, isplatit će se. Došlo je vreme da probamo. Dekorišemo voćem i navalimo. Hladan, bogat i super kremast. Vidimo se uskoro. Prijatno!